Poštovani učenici, dobar dan. Ja sam Milica Šarčević i sa vama ću proći kroz lekciju mesne rečenice. Ishod za ovu lekciju je da učenik analizira složenu rečenicu. Pogledajmo primjer. Elena i Milan su se sreli gdje su se uvek sretali. Šta je prvo potrebno da uradimo? Prvo ćemo da pronađemo predikate, jer znamo i sami zlatno pravilo. Koliko predikata, toliko i rečenica. Koji su predikati ovdje u rečenici? Prvi predikat je su se sreli, a drugi su se sretali. Odredimo sada koja je rečenica glavna, a koja je zavisna. Pa da vidimo. Elena i Milan su se sreli. Da li taj deo rečenice može da stoji samostalno? Naravno da može. Onda je to glavna rečenica, a zavisna je gde su se uvek sretali. Tu ćemo da stavimo jednu granicu, a ovdje ćemo da dodamo jednu vitičastu zagradu i da imenujemo šta se zapravo ovom zavisnom rečenicom određuje. Pa određuje se mesto radnje. Obratimo pažnju i na druge rečenice. Ne odlazi gde te ne zovu. Pronađimo predikate. Prvi je ne odlazi, a drugi ne zovu. Odredit ćemo granicu da vidimo. Ne odlazi je glavna rečenica, a njen zavisni deo je gde te ne zovu. Ovaj zavisni deo rečenice počinje jednim prilogom. Prilogom gde? Njega ćemo da zaokružimo. Vratio sam se tamo odakle sam došao. Šta sam ja to radio? Vratio sam se. To je prvi predikat. Sam došao je drugi predikat. Odredit ćemo i granicu. Vratio sam se tamo. Može da stoji samostalno. Dakle, vratio sam se tamo je glavni deo rečenice, a zavisni deo odakle sam došao. Ovaj zavisni deo počinje prilogom odakle. Zaokružit ćemo i ovaj prilog. U trećoj rečenici, kuda on prođe, trava ne raste. Primetimo ovaj zarez. Ovakva rečenica je u inverziji. Pa znači da je na prvom mestu zavisni deo, a na drugom glavni deo. Predikati su ne raste i prođe. Granicu ćemo da stavimo iza ovog zareza i da odredimo prilog kojim počinje ova zavisna rečenica. Zaokružit ćemo prilog kuda. Prilozima gde, odakle i kuda počinju mesne zavisne rečenice. Kada bismo dodali rečicu god uz priloge gde, kuda i odakle, dobili bismo jednu novu konstrukciju gde god, kuda god i odakle god. Gde je nekad bila livada, prave parking. Podvucimo predikate. Je bila i prave. Također, i ova rečenica se nalazi u inverziji. Stavit ćemo granicu između livada i prave. Ovdje se nalazi glavna rečenica, a na početku je zavisna. Ova zavisna rečenica počinje prilogom gde. Njega ćemo da zaokružimo. Mesne rečenice imaju funkciju priloške odredbe za mesto, a ona se dobije na pitanja gde, kuda, otkuda i odakle. Provežbajmo. Turisti su išli kuda im je vodič savetovao. Šta su to turisti radili? Su išli. To je prvi predikat. A šta je vodič radio? On je savetovao. Drugi predikat.
Pronađimo i odredimo glavnu i zavisnu rečenicu. Turisti su išli. Može li ovaj deo rečenice da stoji samostalno? Može. Tu ćemo staviti granicu i zaokružit ćemo prilog kuda. Druga rečenica. Smestit ćemo se tamo odakle se najbolje vidi. Prvi predikat je smestit ćemo se, a drugi predikat se vidi. Također, odredit ćemo granicu između glavne i zavisne rečenice. Smestit ćemo se tamo. Ovaj deo rečenice može da stoji samostalno i zato je on glavni deo. A odakle se najbolje vidi počinje prilogom odakle kojeg ćemo da zaokružimo i znamo da je to zavisni deo rečenice. Gde ima dima, ima i vatre. Predikati su ima i ima. Ova rečenica se nalazi u inverziji. To znamo zato što zavisni deo uvek počinje prilogom, u ovom slučaju je to prilog gde. Njega ćemo da zaokružimo, pre toga ćemo da stavimo granicu i zaokružimo prilog gde. U sljedećem zadatku ćemo rečenice iz levog stupca da povežemo sa vrstama rečenica iz desnog stupca. Prva rečenica. Ići ću kuda me noge nose. Pa šta se pitamo? Pa gde ću ja to da idem? Rekli smo da prilog gde koristimo za mesnu zavisnu rečenicu. To je put kuda ćemo proći. Pa koji je to put? To je put kojim ćemo proći. Nešto više nam govori o putu, pa bi to bila odnosna rečenica. Pitam se, kuda su svi otišli? Imamo već na početku rečenice jedan glagol koji zahteva misaonu radnju. Pitam se. Pa to bi bila zavisno upitna rečenica. Otišao je tamo odakle ima bolji pogled. Pa gde je on to otišao? Tamo gde ima bolji pogled. Znamo da je to onda mesna rečenica. Ja vam se zahvaljujem na pažnji. Nadam se da ćete ovladati lako mesnim rečenicama i da nećete imati poteškoća.